što je njega odlučila, a nije kao što je Janjušu rekla. I kao što sam rekao, dobro. Može da ode u policiju žena i da kaže, vidi ovo nije bilo. Milane, da me ne odlati, a kako je puta on nju prebio? Koliko vam puta te je prebio? Koliko puta te je prebio? Tri puta. Evo ovako, stani. Stani, evo ovo je bitno. To je bila situacija, ono baš. Na Sarani. U početku to kad me je nabio nogom u gusti. Trudno. Drugi put je bilo to. Tada kada sam bila trudna. Treći put je bilo na oče u sahranu. Ali je bar sebe branio da nije on samo nasilan. A to što je on sebe odbranio da nije samo on nasilan ne znači da on nije nasilan. Tako da svaki argument mu je to je samo ljaga dodatna na nju. Lepša ti je kosa bila pre. Pa ćemo da vidimo da li je to tako ili nije tako. Ne znamo dovoljno da je ona. Ej, Ivane, molim te, evo, kaže da je on nasilnik. Je li tako? Da. Ja njega ne branim uopšte, ali ću reći onako kako ja mislim. Kaže da je tri puta se desio njihov incident, taj jednom je šutio fizički u dupe. Drugi put udario na sahrani, treći put kad je bila trudna. Šta treći put? Kad je bila trudna ona priča. Evo ovako. Je li misli neko da je neko nasilnik, znaš što znači nasilnik? Nasilnik je neko. Ko? Svaki dan se iživljava na tobom. Nije istina. To nije istina. Polako. Stani, nisam završio. Ovo su odnosi koji normalne porodice i nenormalne doživljavaju u nekim situacijama da dođe do udaranja, što ja ne kažem da je to normalno. Ni da normalna osoba može reći da je to normalno. Ali, ja hoću da kažem malo prije kada je postavljeno pitanje jesi li me ti udarila, da je tu dolazilo do obostranih provokacija i obostranih situacija. Samo jedna situacija se ta desila. Ko zna koliko si puta možda... Ali što nije rekao, on bi rekao. Slažem se. Ali to ne znači da on nije nasilnik. Ali nisam rekao, nego to ispade... Pričajte šta hoćete. Ispoj nasilnik, kako ti kažem. Dobro, ispada strašno, Janjuše, da neko i prisprebija trudnu ženu. Strašno je da isprebija neko trudnu ženu. A ko je rekao da nije Đedoviću? Pa sad relativizujete vi situaciju. A naravno da jeste strašno, brate. Sad relativizujete prebijenu trudnicu sa tim što je ona u okršaju. Jeste i ona je katastrofa kad je to uradila. To ne znači da on nije. Niko ne kaže da to nije, da je to dobro jebote život. To što je ona priznala da ga udarila čašom u glavu, ne znači da je on nije prebio trud. Ili on da nije bio priznao. Na sahranu. Nisam ni rekao. To ne znači to. On nije priznao ni jedno. Ne mora meni niko priznavati. Ja vidim da li je istina ili nije istina. Sad čovjek da kaže da je nasilnik, što da kaže? Mi to. Ne. Pa kaže šta je onda bude rekao? Ali ima milijardu, ali vidi, to ti je isto. Pa kažete da. Ali Mićo, da u pravu si. Da, ali šta to znači? Ako postoje na svetu ljudi koji su ubili čoveka da nama daje za pravo da ubijamo ljudi, kažemo pa dobro i oni. Ja ne znam, čovjek govori sve, čovjek sve vreme govori da ja pričam. Ja ovdje govorio o njemu priča, ovdje nisam nju spomenuo i nijednog sekunda. Čovjek sve vreme priča. Pa dobro, znate gdje ste? Pa pričam ti da se odboj. Je moguće da ti kao ovi drugi ljudi, a ti je voliš, nemaš ti jedan argument da odbraniš? Ni za što. Volim. Nemaš ti za što odbraniš. Zabolje me kurac. Kako da je voliš? Boli me kurac, bre. Koga da odbranim? Ja sam branio na početku. Zašto da je odbranim? Pa večeras se slušao. A šta da je odbranim? Evo, šta sam ja to večeras trebao? A verovost je sve što ti je šaputalo. Zašto? Pa ja verujem i sve ovo što su pričali. A i ne verujem kad vidim, kad lažu, vidim da ne lažu. Šta je problem? Ne znači da mu verujem. Šta je problem? Boli me kurac, bre, da ja govorim, on jeste, ona nije, kad jeste i ona bila. Nasilno. Ma neka... Ma, to kako ti nazivaš? Kažem tako da su bili u tom stanju da dođu da se porokaju. Film je horor. Film je horor ovo što pričaju oni. Čuka, ja treba... Samo pričamo onome što smo mi ovdje pričali. Neko... Dobro, kad nekog voliš, nađeš neku potrebu, jednu reč da ga odbraniš. Ja sam govorio ovdje, na početku ovoga, sam sve govorio u stranu odbrane. Ja do nje nisam ni stigao jer su bile reklame. Kaže ja Mića, ti je više kanališ od svih. Ma boli me kurac bre, šta kaže Mića bre. Ma može uvijek da mi popuše kurac. Uvijek. I ti i oni. Uvijek. Znaš, zabolje me kurac. Preko Mićari sam ja. Pusti ti Mića, vidim ja i ti što hoćeš da kažem. Ja. Dobro, nemoguće da, da sve njemu veruješ. Ej, boli me kurac za ljude. Ej, ne zanima ti, ja pričam kako ja mislim, ja ću pričati kako mislim. Zabole me bre kurac za nju.
Ne voliš se više. Ma boli me kurac. Znaš zašto me boli kurac da ja branim? Zato što kad sam govorio i kad sam je branio, govorila je da to ne valja. Da sam ja katastrofa. Da sam loš. Šta ja sad treba da ja branim nešto? Ide sa bivšim mužem, suočavaju se, blamiraju se i pričaju jedno o drugom. Šta da branim? Kad sam doživio na svojim nekim stvarima, sam doživio ono što je istina. Ono što sam večeras krenuo da pričam, vidio sam gdje laže. Šta će mene neko ubediti sa poligrafima ko laže u kojem trenutku i kad nije istina? Ona, da se razumijemo, večeras je manje stvari slagala. Ali ja sad, nije da je branim, ali sam vidio kroz priču kad... Ko, kad, u kojem trenutku slaže i šta neće da kaže. I čupa se. I čupa se. Naravno da svaka normalna osoba to vidi. Stvari za njihov odnos je sve ponovila koje je ovdje pričala i držala ih se. Mesecima slušamo. Prizna ono što je on rekao, šta je istina, ona je rekla da je istina. Nije rekla nisam tu udarila čašom. Slovi priznala to. Da, mogla je kaži da nisam tu udarila čašom, kao što on kaže nisam te tuka. Znači, mogla da mu kaže lažeš. Da, ona je priznala dodatno za njihov odnos. A njihove biografije i ostalo kad je to pojca nebo. Kurac, pa tebe prinje njihov odnos. Tebe više prije njihov odnos, naravno. I šta ćeš ti dokaži, šta me da interesuje njihov odnos? Tebe boli, mene kurac boli, znamo se. Mene boli kurac za tebe. Priča o njihovom odnosu. I treba da se priča. Ali ja sam onako kako ja mislim, ja kažem. On je komentar, nije ti čovečeva. Ej, pa to je lažno, šta ćeš ti zakus? Ti si do pre 5 dana pričao da ti pričam, čovek. Od brata ti ne radi. Rekla sam da sam se promijenila, da sam i sad im čakra prvlada. Kako si se promenila ako si postoji? Kako si se onda promenila? Šta, u manjim količinama? Promijenila sam se, on je taj koji je radio to nonstop. Pa kako si se promenila, ne razumem? Pa s vremena na vreme, nije uvijek. To je pitan, znači smanjila. Kad izađe. O, to je top! Milane, ne. Daj, nemoj da me jebe. Pa nije top, naravno da nije top. Dosta bravo. Mene će ovo tek sad prisutiti. Sad sam još i dojma. Ovo što mi je za brata rekao. Pa to on, pa dobro. Goli slike za brata. Mata, meni se porodica raspada kuće bila. Ja ne znam dječi. Porodici uz tebe, tvoja porodica. Nisu bila ni dječi, a i dječi. Dječi i dječi. A gdje da ide? Šta ne lupaj? Gdje da idem sa djeta? Uzem svoje djete za djeda i za živu. Udarac, nije čašao još pitanje kako ima sina. Da li nije bilo djete što bi da nije? To smo ja znali. Ivane, čekaj. A ne ovo je sve što pričao. Ne pričamo te teme o stancama, opet vas prekidam. Evo Ivan pre neki dan popio pivo, jel to znači da se nije promenio? Ako je ona se nije promenila, pa isto su uradili. Znaš što ona sad kaže? Gdje ja da idem posle svega ovoga? Kući, gdje ćeš ti ideš? Ona misli da njena porodica nije uz nju. Ako nije uz nju, ovaj rekao Rizita, ratuje s Bogom i sa narodom. Ratuje, ja znam... Što možda je brat Ljut, pa dobro, Ljut ima pravo čarno. To je ono što bi ja danima ovdje pričala i plakala. Što plaćeš ti ovdje? Za brata što mi je rekao i za mamu i kad znam da se meni dešava. Tvoja porodica je uz tebe kao svačija u svakom. I šta sam ovdje u sebi napravila, unakazila sam se. Ja sam ovdje sa svojim potom. Sa ovom osobom. Šta ti, ako si čista, sebe unakazila. Gledaj sebe, alo, gledaj sebe, boli, gledaj me na mamu. Gledaj sebe, boli, te kurac, da ti je jasno. Za sve te kurac boli, da ti je jasno. I boli se za sebe. Hajde, še boli te za sebe. Dobro, realno, ja imam što u kanaliju više. Hajde, boli se, še kurac. Nije odbranio ni jednu reč. Nikad, kako je boli onda? Da boli se, djete, to ga nije pokud ga boli kurac. Da volim ovo, na guze. Dobro, to, sva ti to briga. U sebe to još više u kanalu. Ima i ovdje 20 koji vole. Na ovo, još ovo. Mata si Milane, gdje da idem ja? Je ti najveći udarac to da je zike tovo dete? Sad ćemo, stani malo, stani malo, stani malo, stani malo. Sačekajte! Ona sve što je pričala ovdje poklapa se večerat i za drogu i za sve pričala, ništa nije lagala. Sve što je već ovdje. Ovdje suština, stani malo!
Da li gospodin ima sina i čem je lago o tome? Čovjek koji je spremao da raš da ima sina, ja mu se ne vjerujem ništa, ali ništa. On je pobeleo, bio kod krpa kad je da to pobeleo. Ali je dokazao da je udaren čak. Bravo, to je bitno. A nema veze što nema. Da li njegovo djete nije u 8.56-9.50 nije? On je već samo malo postrogo odretirao šta je porukama, šta treba da kaže. Suština je. Sve što je vezano za njene 23. odgovara, jer bi ta Stajna bila ljubavnica i štanerka. Mora se prebaziti sve na koliko godinu da bude Stajna čista. Sa tim dranje možeš ti, problema. Evo da te pitam, a šta ti sa... Ti si sve rekao da... Stani, hvala, nemoj ti. Evo, pitao sam Miću, šta ti misliš ko laže ovde? Znaš što mi je rekao? Šta, oboje. Oboje. Šta laže ovde? Sitnice. On laže kube stvarite. A šta sam ja drugačije rekao? Ne, ti se fata šaše... Kako nisi pitao prvo za dete? Što je rekao da nije njegov djete? Jer ga boli kura za to, kaj? Jer ga boli kura za to, kaj? Kad je rekao da je Diketevo dete? Izvolite, ajde, šta hoćete da ti javljaju i ovaj me? Ne, da ga baci otamo! Šta da kažem? A, pa mogu ja reći da je nečije. Čula sam ga otamo. I večeras samo malo... I slušaj, i večeras se samo malo... Večeras sasnim! Faveći njega, sebe branio ti ovdje! Miću, nakazio ga za dva mjeseca! Milane, ja sam zašto odmah radio! Da njega diže u nebesa sa kao divnog čovjeka, on to ne misli! On to ne misli, divnog čovjeka si nakazio! Kao što si mene na javnosti pokazao... Rekao, viš što je lep! Da sam ja lažljivica! Rekao je, bio Janjuš u kadru, kaže, viš što je lep ko lutka! Ko sam te htio pitati za Ziketa? Jeli me kurac! Da vam objasnim jednu stvar. Šta? Iskreno pričajte ko šta misli. Nije pitao da li se naspinovo ili ja ne imam stranje. Šta ovo? Ja plaćio cijelo vrijeme. Ne, ne, o drogi ne pričamo, Ivane. Pa, ko, pa i? Ostalo pričate što hoćete. Kaki ste vi bolesnici. E, slušaj, sada ću da se ratujem protiv vas. Neko pola pola i protiv nje. Zato što ste ista bagra. Ne znam, jedeš ovo. Ista bagra. Ona treba še svako da kaže. Ajde bre, ona govori, kaže ja ju nakazio. Hoćeš da te ja ju nakazim. E, hoćeš kure za to nakazim. Seća se da ga je udarila čašom u glavu, ali se ne seća da li ima sina jer je imao stomačni virus. Kaže, mozak mi ne radi. Izvini, a koga to pitaš, Đedoviću? To je najbitnija stvar, čak ne zna da je to. A ko je to ukapirao da nije tako? I da je dete isto Zike. Pa ima ljudi koji sigurno... Ima, evo, pa nek se javim. Ja ti kažem za šta sam shvatio da je 100% tako, o tome ću ti pričati. Šta sam... Čekaj, setio se da ga je zujula čašom u glavu. Objašnjavao sam ti situaciju. Ali se nije setio da ima sina. Objašnjavao sam ti situaciju. Objašnjavao sam ti situaciju. Ljudi, on je ovdje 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 9 mjeseci. Nikada. Ej, oni prebacuju da mene kako sam ja loš prekadio. Imaš ti mnogo nasilika koji se Maja udavi. Maja si udavila. Pa on i ona. Mene grizla na mene. Dobro, vi ste dugo je vas. Šta nije problem? Isto to nije nikako. Nikako isto nije. Možeš sa mnom lijepo pričati. Hoću da kažem da onaj ko je takav ne može to da sakrije. Ej, moram te matirati sada. Sa mnom ne možeš pričati normalno. Možeš na dranje. Pa ajde da pričam. O, isto pričam. Isto pričam. Nego on mene smatra. Milane, on mene smatra. Evo pričam ja. Želi da se opere do kraja od mene. Da, ne da te ni jednu trenutku ne odbranio. Da se želi se oprati od mene. Ti kad voliš nekoga. Želi se oprati od mene. I šta sam ja rekao? A šta sam ja rekao? Želi se oprati od svega toga. Koga on brani? I šta bi ti isto da nju i njega čekao? Želi se oprati od mene jer njer je njemu. Pasmi! Faneći njega, veći njega, brani sebe i svi posluša. A to je prvi put noćas. Znaš šta mu je uradio, unakazio ga. A znam, Milane. A večeras kaže... A govori, nije ga pljuvao. A večeras kaže... Meni rekao. Slušaj, kaže... Znate, šta su radili ovo lepo, gospodinu. Da, viš što je lep, kaže. A opisivo ga od glave do pete svaki dan. Nije valjda. Nemoj se baviti da stvarno... Skonto je to, Janjuš. Nije, ne. O, zamisli čoveče, šta si ti? Baš sam se ja vjerujem.
Ovo je smiješno. Ej, rešavajte svoje probleme, vaše privatne. Mene boli kurac. Kada sam rešavao... Ej, nego mi je čovjek dao riječ da prokomentariše. Da sam rekao, nemam šta da kažem, bilo bi nemam šta da kažem. I ne bi bilo normalno. Nije bi bilo normalno. Da li si me pitao da prokomentariše kako ja mislim? Kako sam ja rekao, tako ja mislim. Šta ćete vi misliti? Zabole me kurac za vas. Hajde čujem, Matoru. Milane, gore! Tika Čovenda se...